Nastavljamo dalje. Melina Gvera, Srpski telegraf i portal Republika RS. Melina, izvoli. Hvala ti, Dušice. Za drugari nismo još gotovi. Htela bih da čujem Petrućija. E, sad. Šta sad da pričam? Šta da pričam, Ivana? Ideš kući. Ono mi dobacuješ. Ćao, kako je? Ćao, Marko. Zdravo. Ajde ovako, rekao si da ne želiš više u životu da vidiš palčicu. 100 puta, da. Da je mrtva za tebe, to su, pazi, teške optužbe, pa me interesuje. Šta te navelo za tako drastične poteze? Pa, šta da... Hvala. Njeno ponašanje, eto, prema meni. Ove tuče i svađe i te gluposti po 100. put. Nema pozivanja. Šta da kažem? I opet smo se pomirili. Pa, zato te i pitam. Znači, kontradiktoran si. Sam mi glupo da pričam. Pa, kontradiktoran sam od početka, 100. put, da. Karaktera bez... Reč sam izgubio, obraz, ukaljao, a šta da kažem sad? Pređi sad na drugo. Sad ćemo opet da se posuđemo posle ovoga, jer ja ne mogu sad da pričam nešto što nije, a kaza, ako kažem kao što jeste, ona će opet da se naljuti. Filip Car je u jednom svom izlaganju zaključio da ti prosto ne možeš da se odvojiš od nje, iako si svestan čitave situacije i vidiš šta ti ona radi, zato što si je baš zavoleo, što ti je očigledno baš prirasla srcu. Jeste, i rekao sam to. Jeste, lepo je rekao. Šta god da mi uradi, ja ću opet da se vratim. Ali dobro, Marko, je li postoji neka granica? U ljubavi ne postoje granice, Marko. Evo, kažu, u ljubavi ne postoje granice. Sam mi dobacio šta da pričam. Rekao sam 100 puta... Ako još jednom budeš ovo uradila, nećemo biti zajedno. Ako još jednom i tako 100 puta i opet se vraćam, iskreno ti kažem, svaki put ako ponovo to uradi, opet neću kažem sad, neću, vratit ću se uvek. Ne mogu više da pričam, neću to, neću se vraćam kad, eto, zavolao sam je kakav god da je. Danas sam teo i da odem preko vrata, kako kažem. Odlepio sam bio, jednostavno ne mogu da izdržim. Sad će ona opet da se ljuti jer govori kako ja govorim kako na mene maltretira. Nije baš da me maltretira stvarno, imamo mnogo lepih trenutaka. Ona čim je dobra, ja zaboravim sve ove loše trenutke i vratim joj se. Pa da, ali imate više loših trenutaka nego dobrih. Tako je, tako je. I šta da kažem, stvarno ne znam šta da kažem više, majke. Ne znam šta da kažem. Pardon. Šta god rekao, opet se vratim, samo se blamiram. Kako bude biće, ja ću biti s njom. Do kraja, ne realitija, nego mislim da će napolju biti bolje. Mnogo joj smeta prostor. Ne može više da izdrži. Smete i dosta stvari koje pre nisu smetale. Sve nervozni. Ja sam ja pitao, je li u meni problem ako te ja ne činim srećom? Što si onda sa mnom, ako sam ja sve to... Ona kaže da to kaže u besu i bude posle dobra, ja popustim i vratim se. Palčice! Dobro jutro. Jutro. Evo, čula si Petrućevo izlaganje, čula si i moja pitanja. Šta je to što u tebi izaziva toliki bes? Pa prosto iskališ na njemu jadničku, ja sad to tako moram da kažem. I za šta je kriv i za šta nije kriv i sve ono najgore iz tebe. Pa generalno dosta puta sam komentarisala naš odnos, ne baš i kako treba, ne pričam toliko o emisijama o našem odnosu. Imamo neke nesuglasice koje u meni izazovu tu lošu reakciju. Ne opravdavam je nikako, ali
Isto tako, mislim da nismo najgori, da imamo dosta lepih trenutaka. Svađe su apsolutno normalne, pogotovo ako živimo sa 50-oro ljudi u istom prostoru. Prosto čak i njihova negativna energija, što je prirodno, da se njihova negativna energija prebaci na nas i da prosto, eto, mi nekada to iskalimo jedno na drugom, što uopšte nije lepo, ne zaslužujemo to. Dobro, ja to razumem, svađe su jedna stvar i to mogu da kažem da je normalno, ali ne mogu da kažem da su izlivi besa, tuča i sve ostalo što prosto ti njemu radiš, ne mogu da kažem da je to normalno i da je to kao u redu i da se dešava u svakoj vezi. Pa, evo, ja sam drugi put u reality traje jako dugo, a ja sam zaista, eto, koliko kada pogledamo sve ljubavne odnose, ja mislim da su situacije u ostalim ljubavnim odnosima čak i gore nego u našoj, tako da... Dobro, ne treba gledati druge odnose, šta je s našim? Ne treba nikada gledati druge, ali hoću da kažem da naš odnos nije najgore, da su i ti izlivi besa normalni, to je prirodno, prosto ljudske prirodne reakcije su i bes, i ljutnja, i ljubav, i to je sve prirodno i normalno, tako da ja ne vidim ništa loše. Dobro, pitala ti kako iskaljuješ bes, to nije normalno, ok, bes. Ne, pa rekao sam da ne opravdavam sebe, naravno. Ne opravdavam ni sebe, ni nikoga ko to radi, ali to je prosto prirodno, to je ljudski. Znači, da zaključimo da u normalnoj vezi muškarac i žena jedno prema drugom, sad nebitno, ne treba tako da se ponašaju, jer to nije normalno. Pa ne, ja sam rekla da nije normalno, prosto ne bi bilo normalno da nemam reakciju. Prosto ako bi na nešto što se meni ne sviđa ne reagovala, prosto tada ne bi bilo normalno. Opet vodim se logikom da mlada sam ja još uvijek, naučit ću sebe da kontrolišem svoje emocije, svoje ponašanje, reakcije, tako da... Dobro, šta konkretno kod tebe izazove taj bes? On je tebe u nekoliko navrata nazvao pogrdnim nazivom, da sad ja to ne ponavljam, jer to sad izazove u tebi takav bes kao što si rekla da bi mu oči iskopala ili šta već. Naravno, da. Ako meni muškarac sa kojim sam kaže tako nešto, ja sam u stanju i ne samo da sam u stanju, nego ću do kraja svog života sa muškarcem sa kojim sam, ili bar sa kojim sam bila, kada mene tako nazove, razbiću ga. Razbiću ga, pa kako god osudu... Dobro, on je svestan da to tebi smeta. Znači, zašto prosto ne postoji neki vid dogovora da on tebi to, a takve stvari ne govori, da ti ne bi uzvratila na način na koji uzvratiš i onda prosto dođete do čega dođe. Pa da, eto, to su te neke sitnice, zaista jako velika glupost. Marko i ja se zaista dosta razumemo, volimo se pre svega i pre svega smo zaista normalne dve osobe koje mogu da funkcionišu. Međutim, ti neki ispadi, ta neka ružna reč, kada on meni kaže da to nešto ružno, neću da se izražavam sada, to izazove u meni takvu reakciju. I ja sam prosto takva da nikada sebi neću dozvoliti da na takvu reč ne reagujem. Ja ću reagovati uvek, do kraja svog života. Pa makar me svi osudili, jer ja sebi nikad neću dozvoliti da mi se neko tako obraća. Tako da, eto, mislim, to su neke glupe sve. Dobro, to je legitimno. Marko, jel možeš ti da se iskontrolišeš, da prosto joj ne govoriš takve pogrdne reči? Mogu. Nisam je mnogo puta, čak mogu i na jednoj šaci da nabrojim koliko sam je puta tu izgovorio. I toga kad se ti malo osjećam se loše. Baš ružno, baš ružno. Ja sam... I Marko govorio, nemoj, to je mnogo ružno zvuči, pa onda ja to radim. Baš ružno, baš ružno. Toliko sam ispao iz kontrole da sam izgovarao te reči, sramota. Iskreno ti kažem, sad kad bi vidio njene roditelje u stejđu, ne bi smeo da priđe da im pružim ruku. Šta sam im sve izgovarao? I najveći krivac sam u stvari ovde ja, a krive nju. Krivi smo delimično. Ja uvek stojim iza svojih dela i reči, ne opravdam sebe nikako. Marko zna mnogo puta da ujutru ne mogu da spavam, da sam budna, da plačem, da pričam sa njim kada svi spavaju, jer imam problem sa tim. Da imam to u sebi i osjećam se krivom, bude mi loše. Što sam, na primjer, pre toga potukla se sa njim, posvađala. Ja imam zaista to u sebi. Bude mi žao što ispademo takve dve budale, što nam kod kuće to roditelji gledaju. Njega majka nije rodila da ja njemu ovo radim, niti je mene majka rodila da ja ovo radim. Mislim, to je po meni zaista i bolesno i neprimerno, sve najgore. Ali eto, prosto čovjek sam kao i on, živi smo ljudi, normalne su reakcije, pa čak i loše. Tako da, verujem da će se sve to srediti. Pa mislim, verujem i ja, bilo bi dobro jer, kako da vam kažem, prosto takva dešavanja dovode do pucanja
jednog od učesnika. Pucanja, mislim, u nervnom smislu. Znam. A onda, naravno, i u fizičkom, i onda može tu da dođe do karambola, kako mi to volimo da kažem. Jasno, sve. Sve mi znamo to u teoriji, samo da u praksi to... Pa da, ali ja vidim da ste vi svesni gde grešite, na kojim stvarima, ali mi onda nije jasno zašto baš tu gde ste svesni ne možete da povučete ručnu u određenim situacijama. Pa dešava se mnogo puta da ja sam navikla da... Navikla sam da mi sve bude kako ja hoću, da mi sve bude onako... ako nešto hoću odmah, to mora odmah. I neki put kada njega treba da pustim... Pa da ispuši cigaretu sam. Ja sam takva, kad se zaljubim, kad nekog zavolim, ja hoću da mi je stalno tu. I čak i kad je nekad nervozan, kada ustane nervozan, nebitno, apsolutno, kada je njemu loše, dešava se da mnogo puta ja njega ne razumem, da hoću odmah da se pomirimo, neću da ga pustim. I to su sve sitnice i gluposti, a zapravo nastane veliki haos zbog toga. Dobro, najbitnije je da ste vi svesni oboje situacije i da sad znate gde trebate da rešavate problem. Naravno, ja bih se samo ovom prilikom izvinila svojim roditeljima, svoj porodici kao i njegovoj, što sve ovo gledaju. Najgore je što oni znaju da ovo nismo mi. Ovo nismo mi, ali prosto eto... Pa dobro, imate vremena da se popravite u svakom slučaju. To ja kažem, kao malo je nešto se smorila, malo vremena, rekao samo se smiri od sad i sve će biti u redu, zaboravit će se. I to je to. Hvala vam puno svima. Laku noć. Hvala. Hvala vama. Sve najbolje.